Ne. Isto. A što onda Mensur to tako misli? Ne misli ni Mensur, nego je Darko, on je takav, on uvek vi, on uvek vi, on misli na par ljudi iz kuće, eto, za koje mogu ja da pretpostavim na koga misli, ali eto... I na ceo svet i produkciju i ne, mene ne, ne, i... Ne, nije to Darko, nije, ne. On meni sa strane zna i, razumeš, ne mogu da kažem da misli na produkciju i na vas, jer... Znam koliko puta meni kaže, ja sam zahvalna mojim ljudima što sam došla drugi put ovde i sve to. Ali kad kaže, vi misle, eto, smićom te svađe, ne znam sa kim još ima, ponekad sa Sandrom, Rešić, s kim još ima te svađe, ne znam, nije i onda kao, vi, pritom, što kaže, mnogo razmišlja kako će šta da izgleda, kako će njegovi napolju to da vide. Ako on sad sa mnom priča kako će to da se tumači, pa da li će da mu dođe ovo ili ono, pa opet će da ima pritisak, pa onda će da ga ljudi napadaju, aha, uhvataće mu se za to, aha, prekršio si reč što si obećao ljudima napolju i svojoj porodici da nećeš više sa Milicom, pa opet pričaš sa Milicom. Ja znam njegov mozak, ja nažalost znam šta on i znam koliko je opterećen, nego on u tom besu, u toj svađi, njega je samo začudilo što je Stefan to za stolom pred svima, jer on ne voli, o njihovom odnosu ne voli pred svima da priča. I on je jednostavno takav, on Stefana znam koliko veliča, poštuje. Što ko čisti, ako je njihovo prijateljstvo jako, voli... kako može njih da pokoleba Lepi Mića, znam, Izma, ne voli onda ti Rešić. Takvi ljudi komentarišu to. Ne voli, on jednostavno neće da dozvoli da se komentariše odnos njega i Stefana. Ne, on prema Stefanu... Jel se osjećaš odgovornom? On je stavio Stefana pa mene. A zaista. Da li si ti sad odgovorna i kriva i što je to prijateljstvo puklo? Zato što znamo na koji način Stefan komentarisao tebe, Mensura, Mensura odvaja, uslovno rečeno, tebe u smislu pričao ne treba ti to viš da te ne poštuje i tako dalje, o tebi nije imao lepo mišljenje i to nije ni krio. Da li si ti negde indirektno kriva i za to? Pa Darko, ja smatram da nisam zato što Mensur mu je prešao preko te uvrede koje je meni uputio. Nije Mensur sad kivan ili ljut, kako god, na Stefana zbog toga, niti je Mensur uopšte... Da li izgleda da se mesecima unazad punila ta čaša, pa se, znaš, onako... Ne, mislim pa da nije vezano za mene, mislim, sad mi još... To fale. Da se osjećam i za to krivo, ali smatram da nije, jer... Ja zapravo njih ne znam, Darko, mislim da ja nisam kriva. Toliko smo, Milice, pričali o tebi, o ovim tvojim problemima i Mensuru, da nažalost nemamo vremena za trač partiju. Sramota me, što je samo da kažem, sramota me zaista i bolje što nismo stigli da komentarišemo Anu Jovanović, jer će neko da pomisli da sam ista kao ona, ali nadam, naravno, zbog postupaka koji imamo ona i ja u ovom realitiju, naravno da niko ne može da pomisli da smo iste. Tako da jako mi je bilo sramota što me juče novinarka podigla sa njom da komentarišem i da pričam ono što je zapravo ona. Tako da... A šta je ona? Ništa. Pa pitam te što je pa nije ona. Ništa, zapravo je nula jedna, obično nula od devojke. A šta si ti? Ja sam za nju, druže, Eiffelov toranj. Aha. Toranj u pizi. Eiffelov ili toranj? Jedan i drugi, zamisli jedan i drugi, pa gde je ona? E, tako da, drago mi je što nisam nju komentarisala. E, reci mi samo, imam jedan traž za tebe. Ona je danas pričala sa Dijom i rekla je... da super. Slušaj, rekla je sada da ona razmišlja o tome da bi ipak da se vrati onom njenom dečku, bivšem onom Nikoli, koji izbaci one slike... Možda treba da je i tada, bude ona napisala na staklo. Šta je napisala? Slovo no i dva srca, stvarno. Dobre. I slušaj, i ona kaže, ali ne znam kako ću, pa šta misliš, pa bi se on meni vratio, a znaš koliko ja njega volim i tako dalje. Otkud sad ta promjena, a kad je bio utorak, žurka, ona stala ispred kamere i pevala mu pesmu Provereno spavaš sam, provereno nemaš plan, i kao, eto, ja sam te šutnula, okani me. Sramota me, kune, pa za, ne, znaš kako. Jel sad videla da nema gde da se svi šutnuli pa sad se pa vraća sigurno u luku? Pa naravno, zato što nju ni jedan više muškarac neće da gleda kao mlada, slatka, ovo ono, nego će da je gledaju kao devojku koju mogu da imaju samo na jednu noć i da je šutnu posle toga, posle splava ili slično, posle nekog aftera. I to je jednostavno tako. Jel ona afteruša? After devojka, da. Ma kako, to je blaga reč za nju. Tako da, Darko, šta sam htjela da ti kažem, jednostavno, to je devojka koja ne voli veze, ne voli kombinacije, bito samo da je neko, Šta? Da je neko... Zadovolji. Zadovolji, da. Nije valjda. Pa ne, pa... ja, pa Darko, ona kaže da sam cara zaljubila. Nije odgovarao Mensu, pa njegovi da princi. Šta se zaljubila? Kako je mogla da se zaljubi u cara? Ma, pa ljubav na prvi pogled, Milica. Ma da, možeš da se zaljubiš. Može rekao da ti se svidi na prvi pogled da se zaljubiš. Ne postoji i ne može. Pritom, ti si vrlo dobro znala da taj čovjek voli drugu ženu. Ti si svesno se tuširala, išla s njim u krevet.
valjala, mazila, pazila i sad kao ti si zaljubljena i ne može da bude povređena zato što zna da je on bio zaljubljen u nju, pritom ona ne može da bude zaljubljena jer čas priča da nije, čas jeste, to je izgovor za njenu J. Eno ga mensur. I? I, ovaj, kako se zove, ne može da bude, ne može da bude zaljubljena, to je normalno. Joj, Darko, zvunila se. Zvunila se skroz. Svakako. Izgovor je i gleda sebi da produži opstanak od kad je car otišao sa Dalilom u vezu, čim je ušao sa njom u odnos, ona je krenula da komentariše, da skače sa pojedinim devojkama koje žele da ostanu ovde. Onda provalila sam, mene spušta konstantno na navođenje mensura, uzdiže, opet želi da se prikači na tu priču, ali naravno da ne, tu svađu što sam imala s njom, imala sam, sad više ne želim da je dam prostoma, da ja nekom ovde produžim nešto. Ne želim, apsolutno, jer je devojka ispod mog nivoa, kao i većina devojaka. Jeste da imam tako visoko mišljenje, navodi postoje napolju, postoji sve i svašta, ali gledamo postupke ovde. Napolju ćemo da vidimo šta je tačno, šta nije, tako da mislim da sam sve rekla za večeras, sad mi je mnogo lakše, Darko. E, drago mi je što si se olakšala, što se kaže. Ovo je bila Milica Veselinović, vidite, mlada, kaži. Samo Nevenine sestri Violeti da čestitam rođendan i da, Mensure, kad budeš izašao, ako budeš ovo gledao, znaj da te mnogo volim. Blokirat ću te mesto svuda, neće ovo ni vidjeti. Šalim se, dobro, moram malo te zezam. Ja volim s tom se šalim. Znam, i mnogo mi je drago što si mi prošle subote pohvalio. Rekao, moja omiljena sagovornica, tako si nešto rekao. Ne znam na čemu sam bio. Normalno nisam bio sigurno. Voda, voda. Šalim se. Milica Veselinović, šaljemo vam pozdrav odavde i mašemo, pa se vidimo vrlo brzo sa nekim novim, nekim drugim zadrugarima. Dušice. Darko, vidimo.